Veliki pozdrav, dragi zvezdaši, dobrodošli u novo izdanje emisije Nema roštiljenja. Ja se nadam novoj pobedi, iako mi se to ne dešava baš često. Petre, ja ti želim dobrodošlicu u ovu emisiju, pa možeš li za početak da mi kažeš kakva je tvoja prognoza koju će danas pobediti? Bolje vas našao. Pa, ne dajem nikome prednost, ali bit ću skroman i reći ću 9-4 za mene. Hajde onda da vidimo hoće li tako biti do samog kraja. Ja ću pre svega da ti kažem da je ovde ideja da malo popričamo o tvom detinjstvu, o tome šta si tada radio i da li si nekad probao u ovoj igrici, pa eto da počnemo upravo od toga. Da li si imao prilike da ranije igraš stoni fudbal, kako se snalaziš u njemu? Je li ovo neko zlačenje pažnje ili... Pa to je jedina taktika koja možda može da mi pomogne. Pa jesam igrao, ali igrao sam mnogo veće. Ne snalazi se baš dobro ovo malo. Ali eto, sad imaš prilike da vidiš kako ti sve to ide. Ovo ćemo nazvati početničkom srećom. Ne brini se, to se ne dešava baš tako često. Evo, možeš li da mi kažeš čime si ti to igrao, kako je izgledalo tvoje detinjstvo, šta je ono što si voleo da radiš? Pa, najviše sam... Sad, ja sam baš loš u multitaskingu, tako da ću sad da me pobediš, ali... Evo, sad ćemo napraviti malu pauzu, 2:1 je trenutno. Koje su to igrice koje si najviše volao? Pa, ako me pitaš za futbal, futbal sam baš od malih nogu počeo da igram, a volao sam da igram žmurke, ne znam, penio sam se po drveću, jure... Detinjstvo kako svi mi u stvari pamtimo, je li tako? Sa kim si se najčešće igrao i gdje si provodio vreme? Brzo ide ovaj rezultat 2-2. Pa u mom starom naselju imao sam tu par drugara koji sam znao, ono baš od jaslice, što se kaže. I ne znam, sve smo radili zajedno, to pentranje po drveću, ozinke, tako razne te... A kaže mi, da li se družiti danas, to je... Da. 3-2. Samo sebe ovrćiš pa. Znači, i danas su ti drugari, to je to verovatno i nešto najlepše što je ostalo iz tog perioda. Pa jeste, da, ali i te uspomene na te... Te uspomene na te igrice, jer to se nikada neće moći to vratiš, pa volim nekako tako se pristati mi, tako uvek pričamo o tim dešavanjima. O tim prošlim vremenima, iako ste jako mladi, ja bih rekla da ste vi igrali ipak i stoni fudbal, jer tebi ne ide ovo uopšte... Loše, samo moramo da se koncentrišemo da ovo ne bude gol. Igrao sam, kažem ti, ali oni veći. Ovo je sad čista sreća. Skromno. Reci mi, kako je to izgledalo tvoje detinjstvo što se tiče škole? Znamo sigurno da si ja to najviše vremena provodio i sa društvom i u igranju, a kako je to bilo kada dođe vreme za učenje i za školu? Pa, u osnovnoj nije bilo problema, jer tad smo... Tada niko nije igrao, mislim ja konkretno nisam igrao u senjorskom fudbalu i svi moji... Ovo je bio autobus. Drugari iz generacije su isto išli u školu, pa nam je trener davao treninge u 2 smene. A onda kad sam prešao u senjorski fudbal u srednjoj školi, ja mislim da sam ja jedini išao u školu. Mislim, jedini sam bio mlađi. I imali smo samo jedan trening dnevno, mislim, na 2 smene. I onda sam morao da prilagodim taj fudbal i školu, pa je to malo teže išlo, ali prilagodio sam se brzo i tome. Ja sad odugovlačim da bismo imali vremena da ispričamo nešto o tom detinjstvu, da ne izgubim baš tako brzo. Reci mi, koji je to bio omiljeni predmet u školi, čemu si posvećivao najviše vremena? Pa, iskreno, bio mi je verovatno ko što ti svi rekli fizičko, ali u srednjoj školi sam zavolao fiziku, to moram da istaknem. Ne znam zašto, ali sam je zavolao. Znači da ti nije bilo... Znam zašto, ali neću kažem. Dobro, možda ćeš nam jednom prilikom otkriti, ali to znači da tvojim roditeljima nije bio problem. O, samo trenutak, ne moram baš odmah da primim gol. Nije bio problem i nije bilo standardne muke oko teranja deteta da uči. Pa... Ne mogu baš da se složim da nije, ali imali su, ima... Eto sad. Hvala, 3-6. Ali bilo je manje problema. Mislim, kad je došla, kažem, ta srednja škola, imao sam mnogo manje vremena. I...
Moramo malo da ovaj, poravnemo rezultat. Prognozirao si 9-4. Mogu da izvedimo. Ovaj, bilo je manje problema. Mm-hmm. Bože, manje problema, manje vremena. I... I onda je sve tako išlo više da prilagodim vreme ka futbolu nego ka škole, ali opet da završim, da završim srednju školu. I na kraju sam sve to priveo kraju i lepo ispao. A reci mi, da li si se bavio možda još nekim sportom kada si bio mali ili je samo futbol bio tvoja želja? Jesam, ali u kratkim periodima igrao sam. Znači, trenirao sam malo duže plivanje, jer to je sport koji možeš kao mali da treniraš uporedno sa sportom koji treniraš, a malo nešto sam trenirao košarku, koju volim i dan danas da igram. Šta si volao da gledaš, da pratiš, ko ti je bio idol, ko je bio uzor, koje su tu utakmice bile, eto, interesantne kada si ti bio mali? U futbolu? Da, da. Čekaj, koji je rezultat? Evo, čisto da naši gledaci ne ostanu uskraćeni za odgovor na ovo pitanje. Aj, sam pogodio. Tačno, čestitat ću ti na ovih 9-4. Nije bilo dogovoreno, da smo se dogovarali, ja bih prognozirala da dam još koji pogodak, ali ovo ispalo... Ja bih se složio, ali pošto nisi htela se dogovorimo... Evo, za kraj nam otkri koje su to utakmice koje su obeležile tvoje detinjstvo, ko je to bio tvoj fudbalski idol i kako je uopšte sve to izgledalo, čisto da ovu emisiju ne treba baš toliko kratko. Pa ja sam gledao svetsko prvenstvo 2006. godine, baš kao mali. I gledao sam Zidana, nekako mi je on bio Zidane i Ronaldinho. Ali uglavnom Zidana, baš sam pratio Francusku. I plakao sam kad je dobio onaj crveni, kad je udario Materazzija. Tad sam pitao mamu da me upiše na fudbal. To mi je bila ono prekretnica. Igrao sam fudbal i pre toga, ali nisam bio u nikakvoj školici, ništa. Imao sam tada mislim 5 godina i tad je sve krenulo. Bilo bi šteta da smo ostali uskraćeni za ovaj odgovor. Ja ti čestitam novoj pobedi i hvala ti na razgovor. Čestitam.